pesma je stvarno prelepa i čim si ti probudila emociju u meni, a da ne znam tu pesmu, znači da si izvela zaista na pravi način. Eto, za pozdrav za tog izvođača, Franka se zove, ali tako? Da. Mislim, stvarno je prelepa pesma. Ovo je poslušat ću je sigurno na YouTube-u. Ti si bila toliko tačna, znala si tačno gde treba da uzmeš dah, pogotovo u tim delovima gde je bilo nabrajanja, u neku ruku je ličilo malo i kao neki rep. A toliko si imala i emocije i tvoja ekspresija i to kako si sve to prenela, a nisi se pomerila, zaista je probudila onako baš lepu emociju u meni. Jeste, on je naš veliki...